Tak je tvoj odnos sa carem? A to... Pa nismo u odnosu, evo, već treći dan. Mislim, evo i tih par dana ja sam od nje vidio neka stanja neobična kojima ona možda nabija meni čežnju ili ne znam šta pokušava dobiti sa tim. Nemamo nikakvu komunikaciju. Nismo u vezi. Nekako sam nezadovoljan s tim odnosom i s tom vezom i s tim svim i ne vidim tu neku perspektivu, tu neku budućnost. Jeste teško, jeste da mi nedostaje, stvarno mi fali i jutros mi je došlo milion puta i da ga zagrlim i da ga pitam i kako je, jel mu treba nešto i... Sumnjam u nju kao u čovjeka. Žao mi je zbog naše podrške i žao mi je zbog svih ljudi koji su nas zavoljeli zajedno i žao mi je što sam mislila da je Filip onakav kakav je bio na početku muvanja i žao mi je jednostavno zbog svega. Fali mi, nedostaje mi, želim da ga zagrlim najviše na svijetu, želim da ga poljubim najviše na svijetu, ali moram naučiti da poštujem sebe i da cijenim sebe. Čula sam da ovako kao kad dođem sa rukom, nešto ova moja narukvica, Bože sačuvaj, da prebacim nešto ovako i kao da se tu neka osoba iskrivi i tako te neke gluposti. Meni nije problem ni da se ponizim, ni da pričam satima, ni da letim za nekim do koga mi je stalo, ni da prilazim konstantno nekoga koga volim, ni da ga zastupam, ni da ga branim, ni da gledam da taj neko bude bolji. Kad mi pukne film, ne zanima me više ništa. Ništa, možda nešto pojesti, sjedi, jedi. Odi sekundu, ne zovem te bez veze, ja kad te zovem, ne zovem te... Ne mogu sad doći da pušim. Ajde, pušit ćeš za minut. Ajde, dođi. Ajde, kreni. Ajde, kreni. Kreni. Ajde, kreni. Šta je bilo? Šta je sad? Mrš van. Nemo da me... Mrš van. Što radiš to? Moje stvari da... A što radiš? Što sam mojim stvarima? Ajde, mrš tamo! Puno mojih stvari. Mrš! Ovdje nema ništa, tvoje k***a stvari! Ca ona Nike. Zovite obezbeđenje, neka dođe, nek skloni ovog debila od mene. Neko sam te zvao... Ne dire mi lične stvari! Koje stvari? Nemaš više stvari kod mene od k***a stvari u kanti. Ostavi me na miru. Nema majice, jel ti vraćeno sve? Ne deri se. Jel ti vraćeno sve? Kopa to, ona, ne lecena. Ti su mi vraćene stvari. A za ovo prostitutko će dobit tužbu, budi sigura za to. A ti, evo ja tvrdim to. Vi od mene! Vi od mene, kad ti kažem! Da te ohladim malo, da se ne dare. Pa, ajde! Evo, da se ohladiš, da se ne dareš. Dobra, smiri se, neki dan. Neki dan, neki dan. Neki dan, smiri se. Ja vidim šta mi radi! Šta te briga, bre, volite k***c, bre, Dalila. Neću. Ali zašto su stvari u kantama, u vrećama i u garderoberima? A zašto? Nismo mi dobri. To mi je prebacivalo. Zato što smo bili dobri! Zato što smo bili dobri! Kad su stavljene stvari! Nemoj da ti otvorim glavu! Ja ti jasno! Ja ti jasno! Nemoj da ti otvorim glavu za ovo ponašanje! Skloni se. E, da ti mene ne bi provocirao, ja ću se povući. Ajde, idi. Odi tamo u kanti i uzmi moje stvari. E, hoću, sad ću da vidiš šta ću rad sa stvarima. E, tamo. Pa neki peru stvari. Obrati mi se samo još jedno i za ovo prostitut koji što si rekao da tvrdiš. Kunem ti se, vidjet ćeš, zapamtit ćeš dan kad si... Zapamtit ćeš dan. Ostavio sam ti pare, hranu, stvari koje smo dobili. Neću da imam komunikaciju s tobom. Ko s tobom možda? Završeno, za mene si mrtav. Umro. Čitulja ti je izašla, čitulja. Čitulja ti tati izašla. Tati ti izašla, čitulja. Ne da se zereš, ne da se tako ponošaš. Pravim ti pizzu. Ja sam ti rekla, meni tvoja pizza ne treba. A znam da me svaku noć očekuješ tu, zabije glavu, pa ide na ti ga, pa se okrene, pa se zatim. Pa ne znam. Očekujem te, ja. Čekaj, molim. Baš te, ja očekujem. Nije moj kečap i neću jesti. Kako bi ti nožon oko... I ubacio ga na pizzu ko maslina. A budi jednom ženskoj, stani. Kad ti kaže muškarac da staneš, onda jednom kao žena staneš. Ti nisi muškarac. Ne kunem ti se kuda. Ti me ne možeš. Ti si za mene čovjek. Ajde, dobro, žao mi je. Dobro, ajde.